Izazvao sam profesionalnog igrača 1v1 u Brawl Starsu. Ako želite štitri moji, podržite ovaj video i ako želite da još pozovem profesionalnih igrača Brawl Starsa, lajkajte video, zaštitite subscribe, a mi sad možemo početi napokon sa tim brutalnim videom. Štitri boju u samom videu, znači kao što sam rekao, evo našeg Čire opet kod nas u videu. U prošlom videu su izgrmili, svidilo vam se to što je Čiro tu, tako da sam ovog puta pozvao našeg balkanskog profesionalnog igrača Čiru. Zdravo. Hvala okay. Što me opet pozvao u video. Još se Čiro nije opustio za snimanje videa, ali uglavnom nema veze, naučit ćemo mi njega kak se snima video, a sad ćemo mi naučiti od njega kak se igra Brawl Stars, šalim se ja njega naučiti. Uglavnom štitri moji, danas igramo 1-1 protiv Čire. Čiro, jesi spreman da izgubiš? Razvali. Ljudi, on se bahati, znači doću mu tamo, znači neću biti dobro. Ajde, Čiro, pošto jesi ti gost mog videa, biraj mapu brawlera, šta god hoćeš odabiri, šta želiš prvo birat. Evo. Ice Fort, prva mapa na Gengrabu, da imaš šanse da me pobediš. Da imam šanse da te pobedim, igrat ćemo sa kojim ćemo brawlerom igrat. Hoćemo nešto zabavno da igramo, ha? Hoćemo nešto zabavno. Znaš šta, gdje ozmi Franka? Gdje ozmi Franka? Gdje ozmi Franka, čak. Okej, okay, dobro, to. Uze sam one za health i uzmeš, dobro, to je to, nema ništa, idemo, svi si ready. Znači ljudi, prvi meč i prvi meč ću pobjedit, normalno, znači nema zezancije. Aj kace, znači, inače ne igram Brawl Stars tak često, u zadnje vrijeme. Evo, on zna di sam ja, a ne smiješ se bojat kace, nemaš se ti šta njega bojat. On je, to što on samo kao neki profesionalni igrač, on je, on za mene, e pa to je to. Sad sam ja u prednosti sa hitom. Čiro, aj marš. Znači, ma ne, pa tebe treba. E, Čiro, kak si ti? Čekaj, Čiro! Kako ljudi on to napravio? E, dabo, jao, ljudi moji, ovo nije normalno. Čiro, jesi živ? Tu sam. Šta je ovo? Vidi, on je... Kako znao ovo? Ljudi, ovo nisam znao. Čekaj, tebe ne mogu stanat ako ja aktiviram gadget. Ti me neće stanat. Ali, pazi, ja tebe sad stanam i sad iskoristiš gadget. A ja još nisam iskoristio. Ja, jasno. Yes! Kako džubre, malo ljudi. Ja ću mu doći kući. Ako on se stvarno... Čiro, pa ne, nemoj tako okrutan bit. Ne, a ljudi, nije fair, nemam više gadget. On zna da nemam, razumijete mi, sad će me stanat, tu će me ripat. Ne, ne mogu, i da hoću ga, ne mogu ubit, pobjegao, znači uplašio se ljudi moj, uplašio se to. Čiro, ajde, moram priznat da si ovo stvarno bolje odigrao, mislim, realno, malo, ja sam bio malo brzoplet, razumijete me. Okej, Čiro. Koji ćemo sljedeću mapu, točnije modku? Ti biraš mod i mapu. Mod, znači, ajmo neki bounty, ali čekaj, sad ću ja nešto, čekaj, slušaj sad ovo. Ljudi, znači, izmislit ćemo, ne, neću ono, znam šta sam htio, ljudi, ali to smo protiv Tinexa, tamo smo ga rasturili, realno. Ajmo nešto, čekaj, ajmo, imam ja tu svakakvih aduta, ali čekaj, ima jedna bounty mapa koja mi se jako sviđa, ili da napravimo to? Koja? Snake Frayer se vjerojatno sviđa jer tu možeš sa nečim da me dobiješ. Razmišljao sam ljudi da uzmemo ovu mapu, ali ovdje smo dobili Tinexa, znači tu smo ga, znači toliko se ga dobro outplayo, znači frajer je plako je, ali dobro. Moramo sad Čiru, čekaj Čiro, čekaj, stani. Ma, čekaj, nisam izabrao mapu, čovječe, šta si odmah. Evo, aj ovako ćemo. Ajoj, tu će biti komplicirano. E, zapravo i neće. Ajmo igra, aj, ja ću staviti ovo, može. Ne, šta je ovo? Aha, ti stavljaš. Čekaj. Aj, biraj brawlera. Čemu će da budem okrutan? Okrutan da budeš. Jao, ljudi, znači, evo, već mi nije dobro. Ajde. Čekaj da vidim što je zanimljivo. Inače, kao ovi profesionalni igrač, jedini Čiro ima delay u mozgu, tako da on je još uvijek na 60 Hz. Znači njegov mozak radi na 60 Hz, tako da njemu malo više treba, nemojte mu zamjeriti, ajde. Mortisa? A bože, zašto? Koji star power, šta? Prvi star power i drugi gadget. Drugi? Reload? Ne, prvi star power, drugi gadget, da, onaj reload.
Jo, ljudi moji, kad se igra, Mortisa razumijete, ovo niće mi dobro. Čiro, jes spreman izgubit? Ja imam ljepši skin od tebe, haha. A de, a jes džup, dobro. Okej, nema veze. Okej, može ovo biti. Dobre. Znači, znate zašto sam ga dobio? Tu sam ga malo, znači, IQ 300, sad ću bježat po mapi. Sad ću bježat po mapi, neću mu dat ovo. Evo, hoće Čiro izgubit. Dobro. Nema bježiš. Pa, nema veze, ja bježim. Ha, pa si ti sad misli? Da li ćeš sad bježiš? E, pa sad ću sam da bježim. Ljudi! A će biti prezabavno. Bježimo Čiri. Čiro, Čiro. Joj, lagano dolje lezi ti Čiro. Još minutu, bože, daj mi tu minutu skrati. Znači, skrati mi minutu, molim te. Znači... A gdje se skrio? Čiro, znaš da se ja najbolji u skrivačima bio? Ne, ne, ne. Ne, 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 dobro je, dobro je, dobro je. Kad se ne idi, bolje ne idi. Dobre. Čiro. Čiro, dođi. Neće Čiro. Neće Čiro. Gdje da bežiš? Šta da ne bežim? Čekaj. Dobro, ništa, nek on ide, nek on bježi. Čiro, ne može ovaj, a kak je provjel, on, morti sam joj, aj dođi, dođi. Čiro, evo. 280 health, znači skoro je bilo, znači uplašio sam se malo, skoro je bilo, znači 1-1, lagano, riješi Čiro, znači nema se sankcije, razumiješ? VKR 2, biraj Brawlera. Kako sad ti map opet? Aha, ja, dobro, da. Prosti, oprosti, ja biram Prowlera. Čekaj da vidim koja je mapica, ono si rekao. Znači to. Aha, znači ovdje moramo paziti, ovdje moramo isto i ku neku malu. He, pa da. E, neće mi biti dobro sad šta god da biro. Jel imaš novog Brawlera, Čiro? Nemam. A daj, trebali smo igra, vidi ovo. Evo, ja ću ga pikat, vidi. Ha, da vidiš da imam. Pa ja sam najjači na Balkanu s ovim novim Brawlerom. Mogu da kupim, ali neću. Nemoj ga, nemoj da trošiš, sad će tu kad si da izabiraš. Ne gemove, ma neću gemovima, nego imam questove, ali me mrzi da rešavam. Znači, evo nas u trećem gemu, ali ovog puta igramo sa Derilom, malo smo se htjeli, ja meni dobro. Jako koristan gadget. Da, baš je koristan. Jao bože, jao ljudi, meni nije dobro, nije mi dobro za... Aj, ovo ću stić, ma neću kiflu, evo, to je gol. Čiro, ak zabiš gol, znači, loš si igrač. A ti dobar. Pa ja sam dobar, razumiješ me. A de, Čiro, nije fair, sad znam šta radiš. Jao, kako si ti tak jači od mene? Ja, jer bolje igram. Ne, nije fair. Čekaj. Dobro je, hvala ti Čiro. Dobro je, ne. Dobro je. Okej, ljudi, ovo će biti zjeznuto jako. Aj, sad ću vam... Da, za tebe, za mene. Ma, za mene, da, to sam mislio. NE! Ovo se nije sjelo, a ovo sam ti trebao izdominirat, a ljudi, a morate priznat da je ovo bilo dobro od mene. Moraš priznat da je bilo. Znači, evo mogu sam te dobit. Dej, nemoj, mrš. Ne, pa bježi. Bježi od mene, čovječe, vrak te odnio. Čekaj, evo. Ljubav, šta si mogu i šta si uradio. A znaš šta sam trebao napravit? Trebao sam ispalit loptu i otić, ali... A si preložio to. Dobre. Ne. I jao. Kako? A ti meni sad reći kak je on jači, kak je tvoj jači odmog? Jer ti trčiš ka meni. Dobro. A i ti, da, ja sakupljam sve metke, a ti bježeš i... Neke, da. Da, razumijem ja to.
ne. Ajoj ljudi, ovo ćemo... Čiro, Čiro. Oj, oj mene, oj, oj mene, oj. I kako? Hoćete nauči kak se... Evo ti. Jesi vidio kako sam ti tu, kak se to kaže, trick shot. Upures. Ne, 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 znam šta radi. Ljudi, ovo nije dobro. Daj, gled ga. Ne! Čiro! Dabo, jao, ljudi moji! Ljudi, ovo nije fair! Si življavao sam, ali realno dobro je, šta 2-1 je, šta hoće, šta se smiješ? Ajde, i sad idemo bounty za tim. Sad, za kraj imamo jednu mapu bounty, čisto ovako, malo nešto, i znam šta će pikat. Možemo isto. Ne, ajde Colt, ajde da se življavamo sa Coltom, može. Okej. Ovo te pogodi. Pa ne, krećem se ja ko ovi profesionalci. Razumiješ me? Da. To ti je problem. Pa ko bot se krećem. Uvo, pa to mi je misija. Znači moram se kretat ko bot. I je, mišao malenoga. Ej ljudi, ovo, joj kako mrzim ovu igru, e. Kako mrzim kad mi ovo se desi. Kaj izi, to će doći ti tam, sad neće biti dobro. Ne. Ne, ne, sad se... Skužio me, ljudi, skužio je kak se krećem. Predikto je. Ali dobro, predikta, sad on lagano to. Moram sad ja malo okrenut u priču. Ne smijem udo... Jao, jao, šta je ovo? Bože sveti dragi, šta je ovo? Čiro, pa de sad nemoj to da radiš. Gledaj, i sad on zna da sam ja tu i sad će on tu puknut, pa da. Jesam ja budala isto za G. Ma je, ja. Ajde, hoće ti pustim kill. Nećeš mi ništa pustit, čuti tišina, igraj samo. Uj, ništa govori on. Ljudi, pa njega treba tuć. Dobar, super. Daj, si vidio. A de, kako, kako, ali zašto? Ljudi, ja volim tako malo od Colta da sakupim malo metkiće i to mene naše usrećuje me to. To mene baš usrećuje. Evo sad neće ti pustiti na kraj, jer sam će se dođa. Pa je, dođaj me. Pa ljudi, pa da, pa neće. 6 sekundi. A ne! Zgubio, 10, 13. Dobro, ubio si me. 6, 2, 3. Dobre, nema ves. Ali uzvijest da ćemo reći barem da je bilo napeto. Pa bilo je napeto, a realno moraš priznat da nisam loš, eto. Bilo je napeto, odličan ti. Pa realno, eto, ako Čiro kaže tako je Šnitri moj nije, realno kad se ne igra, Čiro je profesionalni igrač, on jednostavno, on rastura ovu igricu, on se posvetio toj igrici, ali ja nisam, ja se posvetio snimanju videa, kontentu, razumijete me. Ništa, Čiro, meni je bilo drago, 3-1 si me tu pošnito, znači 4 gema, 3 si dobio, ja sam jednu izdominirao, znači, pa nije bitno, ja sam tebi izdominirao. Mogu sam ga dobiti sa onim Derilom da sam... Da, nije bitno što si bežao, samo je bitno... Ja ljudi, vi niste vidjeli ništa, ja nisam bježao, montaža, znači režija će to sve da popravi, znate? Znači, šalim se. Evo, voli da kupi, jel tako? Šalim se, pa da. Uglavnom Šnitri moji, eto, to bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da ste uživali. Dolje u opisu samog videa vam se nalazi od Čire Instagram, pa ga zapratite tamo, on uvijek objavljuje tak neke stvari koje se dešavaju u pro e-sportu, tako da, eto, to bi bilo to od samog videa, ja se nadam da ste uživali, mi se vidimo u sljedećem. Ćemo do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav.